pravi video posle dosta, dosta vremena. Ja vam se od srca izvinjavam, ali eto, pokušat ću u ovom videu da objasnim šta se to desilo i zašto me nije bilo dugo. I naravno da malo uživate u zvucima. Dakle, prva stvar je ta da sam tek danas stigla, tačnije preko noći stigla iz Srbije ovde kući. Tako da, eto, to je bio glavni razlog zašto me nije bilo tako dugo. Moj internet u Srbiji je pre bio mnogo, mnogo bolji. Međutim, iako moji imaju onaj MTS-ov paket za internet i sve to, ljudi moji, jednom videu od 10-15 minuta treba čitava večnost da se uploaduje. Ja mislim da se on ubacuje 30 sati. Ja nisam mogla da verujem da mi se to dešava, iskreno. Ali eto, to je bio najveći razlog jer ja nisam imala ni vremena, a ni živaca da ubacujem toliko dugo jedan video. To mi je za pamet da sledeći put kad idem ubacim sve video napred i onda samo da puštam odande. Tako da, eto, to je razlog zašto meni je bilo. Nadam se da mi opraštate, da ćete uživati u mojim narednim videima. Ovo neće biti nešto previše dug, ali eto, uz ovo objašnjenje htela sam da vam pokažem nešto što sam ja donela to iz Srbije sa mnom, te neke srpske proizvode. I već ako me budete u nekom narednom videu videli u istoj odevnoj kombinaciji, znajte da sam sad zasela i da snimam dosta videa. Treba da izađe video što sam dobila za svoj rođendan, onda video o našem letovanju, odmoru u Turskoj, jer smatram da nije previše ljudi snimalo o tome, o odmoru u Turskoj, bar na ASMR sceni mislim da niko. Tako da želim to da vam snimim, da podelim neke zanimljivosti sa vama. Uglavnom, nokte nemam i neće ih biti neko vrijeme, možda ću stavljati one jednokratne čisto za video, ali neće ih biti iz razloga što sam ponovo napravila grešku koju sam već 2-3 puta do sad rekla da neću, ali ponovo, ja sam svega, naravno, izuzev moja sestra meni uvek radila nokte i nikada nije bilo problema. Prvi put kada sam otišla da mi jedna druga osoba radi nokte, meni su nokti u roku od 2 dana poispadali i to sam sve radila u salonima lepote. Drugi put kada sam otišla, to je bilo ovde u Italiji, jer morala sam. Otišla sam tamo, cura mi je radila nokte 4 sata, unakazila je moje kada sam skidala taj gel i kada sam radila nove, to je toliko peklo kao da meni neko pali prste, tako da još jedno užasno iskustvo. I jel, ja pomislim da ovog puta može biti drugačije, pa jer nisam ponela svoj materijal naravno sa mnom da radim sebi nokte, otići ću ja jednom da odradi meni neko drugi nokte, da uživam malo. Otišla ja kod te curice, odradila ona meni nokte i na rukama i na nogama. Noktići izgledaju skroz korektno, ništa strašno. Postoje tu neke male sitnice, ali sve se to ono, može da se zažmuri. Nakon nekog vremena kraćeg, meni nokti počinju da se odlepljuju s gornje strane
ja tu kapiram da, pošto ona je meni stavljala apsolutno samo gel, ona primer od ispod nije stavila, što sam ja smatrala, ok, stavit će onaj gel koji sadrži primer u sebi i sve će to biti kako treba. Ona nije koristila gel sa primerom u sebi i desilo se to da su meni nokti krenuli tačnije gel na delovima gde je moj nokat, gde nije bio primer, počeli su da se odlepljuju. I to nije toliko strašno, ali ono što proizilazi iz svega toga je strašno, a to je da je ona, da je meni dosta ulazila tečnost tu gde su nokti krenuli da se odlepljuju, tu se voda i ta tečnost zadržavala i dobila sam ovu zelenu mrlju na noktu koja zove se buđ na noktu. I kada sam ja to videla, kada su krenuli ti svi nokti da se meni odlepljuju, ja sam krenula sama to da skidam jer nema potrebe da ih držim tako polu odlepljene. I kada sam videla scenu ispod te plastike gela, to jest frapirala sam se i eto, sada oporavljam noktiće, neću više da dužim. U suštini, zaključak ove moje priče je bio da pazite kod koga idete da radite nokte. 10 puta promislite, ali stvarno, znači, to vam od srca pričam, da ne biste dobili razno razne bakterije, gljivice i ostale gluposti. A sada prelazimo na moj paket iz Srbije. Evo ako, nekoliko stvari na početku koje sam uzela, a to su budinci, jer trebalo je da izađe jedan video o mom dodatnom zanimanju, a to je da se bavim pravljenjem mafina, tortica iz celog tog slatkog sklana za pravljenje tih slatkiša. Ja koristim isključivo puding naš iz Srbije C, jer se on najbolje steže. Ovde sam probala neke, nisam se oduševila. Uzela sam par komada od čokolade, zatim uzela sam par takođe od jagode. I onda skladište i kupila sam dosta pudinga od vanile. Najviše imam od vanile jer najviše i koristim taj puding. Zatim ovo su većina stvari koje smo dobili tamo, a neke sam i kupila, tako da novo vino, moje najomiljenije, jednostavno kada popijem jednu čašu ovoga plus što je zdravo, jednostavno baš se onako prija mi. Tako da eto to. Zatim
možda i više sviđa zvuk tapkanja bez noktiju. Jako se izvinjavam, zatim pakovanje ovih
jedinih sa slani kikiriki karamela, štapići i tupoj preliv od mlečne čokolade. E, već ovo i ja volim. Скорошнім одразку понову.
a mi se vidimo u nekom narednom. Ljubim vas puno.